Bilo je danas nekoliko pitanja, baš danas bili i ranijih dana. Ističe 45 dana od kako su ovde 172 svinje zakopane zbog svinjske kuge. Milenija Mitić, inspektorka, rekla mi je da ne može ništa da kaže bez ministarstva, odakle treba da stigne navodno novo rešenje. Direktor veterinarske stanice mi je rekao da još uvek ništa ne stiže i da je sve za sada tako kako je. Tako je kako je i ovde na farmi. Nije me mrzalo da dođem. Evo pogledajte, ostali su samo psi. Ima tu skladirenog kukuruza, neka vozila, drva koja su pripremljena za loženje i to je to. Ovaj lavaš pasa vede nešto govori. Evo, to je farm. Neće valjda niko da se ljuti. Sad ću ovde da gazim, ali... Iću da vidim kako izgleda. Ona gomila zemlje koja je sakrila 172 svinje. Prvi komšija je tu odmah levo. Evo, to je to. Ovde su ljudi zakopali ove svinje. Otuda su ih dovezli. I evo tu su. Odmah do komšije. Ovde je neko nešto kopao. I zemlja se spustila. Najbolje rešenje. Da li će i za ovo drveće da bude to najbolje rešenje? Evo, tu je već sejano i počelo da niče. Komšija! Baš sam teo da čujem komšiju, da mi kaže da li se nešto od tada do danas dogodilo tu odmah pored njegove međe. Komšija! Pogledajte Gnjilsko polje. A što nećete? Pa ne, ali vi ste tu sa njima komšije. Jeste imali neke probleme? Ne, ne, ne. Dobro. Dobro.